Prođe ljeto. Ne znam. Prođe ljeto, dođe. Jeste. Sad drveta. Pada keste. Časna. Dava, bok, pada teste. I guš. Tuk, tuk, tok. Bum, bum, to je pješajaka. Igraju se. Žukevi, hoće boje, ko čekaj. Ja sam boje. Tu djep. Puf. Tako? Ne mira više. Mama, mama. Ne boš me više pjevala? Ne. A puž muž? Ne.